Assalamu alaikum, pozdrav dragi moji. Dobrodošli na moj kanal, dobrodošli u Nihadinu kuhinju. Danas pripremam karamel. Za karamel nam treba 250 g šećera, 120 g putera, 200 ml tečnog šlaga ili vrnje za kuhanje i prstova sol. Za početak mi ćemo staviti šećer da se otopi. Evo vidite, šećer se počeo topiti. I šta je bitno da vam šećer ne dobije previše tamnu boju, onda će biti gorak. Znači, mora ostati ovako lijepa boja žuta. Pjenom šećeru dodat ćemo puter. Ovako ću isjeći na kocke da se prije otopi lakše. Dodat prstova sol i puter miješa. Manjite temperaturu. Te vrhnje za kuhanje. Vrhnje za kuhanje u tečni slag. U meni je bilo smrzlo, pa zato ovako izgleda. To je bilo to. Možemo pokazati peć. Nek se prevladi, pa istresite u neku teglicu, u kosu, u kakvi god ćete raditi. Evo ga, karamel se hladio. Super je. Mi se sviđa, može i za tri leće, možete za šta god.